Formirali smo takođe tim koji treba da se da provede humanitarnu pomoć i prikuplja humanitarnu pomoć za Ukrajinu, poseban tim koji treba da se bavi prijemom izbjeglica, rešavanjem problema izbjeglica i da vidimo možemo li poput Evropske unije većom brzinom da izdajemo sve neophodne potrebe boravišne, prebivališne, državljanstva i na koji način da to usklađujemo sa principima po kojima radi Evropska unija. I formirali smo poseban tim, odnosno inicijalni tim sutra će biti u potpunosti formiran za prijem ranjenih i povređenih iz Ukrajine i verujemo da ćemo moći da budemo neko ko može da pomogne u tom humanitarnom smislu. Republika Srbija neće učestvovati u izvozu oružja, niti će preko njene teritorije moći da prolazi bilo kakvo oružje koje je namenjeno ratnim sukobima. Striktno ćemo kontrolisati sve privatne trgovce, sve državne trgovce, da ni na koji način u ratom zahvaćena područja ili u zemlje koje učestvuju u sukobima ode naše oružje. To je naša politika, delimično drugačija od nekih drugih, ali mi smatramo da je to jedina odgovorna, jedina ozbiljna politika. Jorgovanka Tabaković vodit će poseban tim za praćenje svih finansijskih, dakle, repo operacija, svih praćenja svih kompletne, dakle, monetarne stabilnosti, ali rekao bih i svih operativnih i operacionalnih pitanja vezano za plaćanja Ruskoj federaciji, ruskim kompanijama u zemlji zajedno sa ministrom finansija, dakle, Sinišom Malim, što je za nas takođe od presudnog značaja. Mi nismo spremni i nismo skloni da nacionalizujemo rusku imovinu, razgovaramo sa predstavnicima ruskih preduzeća ovde, vidimo da neki uzimaju škole, vrtiće u ruskoj državi i tako dalje. Mi kao država to nismo spremni da radimo i razgovarat ćemo sa njima. Ukoliko bude problema i ukoliko im u nekom trenutku neko ograniči poslovanje, onda ćemo pokušati da se dogovorimo i da nađemo ono što bi bila fair cena i da nešto kupimo, ali da svakako ne otimamo.